преодава свест на новото приоритет ударен период и управо в том контексту и градска управа, град Пирот, около президентство града Пирота, на началника града Пирота, ми као регион Детолје Пирот, ове године на тај начин сме решили да обележимо Светски дан заштите животне средине. Ја хочу да изразим захвалност пре свега saradnicima, mojim saradnicima u javnom komunalnom preduzeću koji su radili na projektu realizacije tog konkursa. Hoću da ih radim zahvalnost svim direktorima škole koji su aktivno uzeli učešće u tom procesu. Hoću da ih radim zahvalnost članovima žirija koji su imali to slatko zadovoljstvo da odaberu najbolje. Hoću da ih radim zahvalnost gospođi Mariji Nikolić što dugo godina radi na tim projektima sa svojom osnovnom školom i što nam je maksimalno pomogla. Hoću da se zahvalim Domu kulture što nam je pružio tu mogućnost i nam što pomaže. I uvek iza svakog projekta stoje pojedinci koji maksimalno ulažu svoj rad. Hoću posebno se zahvalim našoj radnici Maji Antić koja je sa svojim saradnicima jedno mesec dana dugo radila na tom projektu. I hoću da vam obećam da sledeće godine uključit ćemo i preškolsku ustanovu i sve srednje škole, tako da 5. jun kao svetski dan zaštite životne sredine postane značajan datum za Pirot, gde ćemo moći da vi kao mladi naraštaj brinete i budete savest nas stari kako i na koji način da očuvamo životnu sredinu.